Pitanje je za gospodina Kurtija, Milena Maksimović, Kosovo online. Spomenuli ste da nećete još govoriti o zaključcima sa sednice, da je najlakše da se ova lica predaju. Nećete govoriti o tome šta će uslediti. U medijima se piše neko stvaranje antiterorističke zone na severu. Šta bi to značilo? Da li je to neki zaključak sa te sednice? Ja prvi put čujem ovo, zato ne mogu da komentarišem. Ali šta god mi uradili, bit će službeno i javno i vi ćete biti obavešteni na vreme. Znači, mi ne borimo se protiv bilo kog pojedinca, mi borimo se za zakon, mi sprovodimo zakon i ova profesionalna vojna ili policijska ili obe ove karakteristike koje ima, ona je došla da se bori na Kosovo. E sad, mi ih pozivamo da se predaju. Kosovo je demokratska država i društvo i mi nismo ti koji želimo bilo kakav rat ili destabilizaciju, naprotiv. Zato zakon i ustav i sigurnost su pojmovi koji nas vode u naše operacije, a ne bilo kakva druga imena. Sad, ako bude nešto novog, to će biti zbog profesionalnog vrednovanja naših organa sigurnosti, a ne političkih odluka premijera Kosova. Šta to znači? Pa to znači da sada se sprovede istraga i tek tada ćemo mi znati bolje s kim imamo posla, i šta je potrebno da zakon i pravo vladaju i u Banjskoj, u Zvečanu, jer ovakva situacija ne može da se toleriše. Ovi su došli da se bore, da destabilizuju Kosovo, a mi se borimo protiv njih zbog zakona koje je naša odgovornost. Znači, mi moramo da sprovedemo zakon, ali najlakše, najmirnije, najbrže bi bilo ako se ovi predaju.